Stigla je jesen, do kojih namirnica bi trebalo prečicom, a do kojih obilaznicom? Može li jabuka da zameni sendvič i zbog čega, kao i kod korone? Stručnjaci se i po ovom pitanju imaju različite stavove, razilaze se u nekim stvarima. Branka Mirković, nutricionista, je moja gošća, i dr. Saša Plećević, takođe u narodu poznat kao dr. Feel Good. Dobro jutro i dobro mi došli. Zdravo. E sad, znate šta, sad kad sam spomenula jabuku u najavi, setila sam se one rečenice kad sam ja makar bila mala, kad kažem ima li nešto slatko, kaže mama ima jabuka. I meni dođe da se ubijem. Kako crno slatko. Da, da, da. Jabuka, da. Pa vidi kako izgleda, zbog mame. Zbog mame, ja. Pa zbog mame, ili zbog jabuke ili zbog gena, da. Zbog mame, učila to od malena, šta je dobro. Aha. Pa kako, nisam baš bila srećna po tom pitanju. Dobro, srećna si. A sada? A sada? Sad ste srećni što ste jeli jabuku, sada, da, jesam. Kiše, da. Ali ajde, a kad smo sad kod toga, koliko izgled zaista i, da ne govorimo sada o estetici i tako dalje, pre svega pričamo o zdravlju, koliko je do genetike, a koliko je do ishrane, čućete hiljadu puta jedem šta god mi padne na pamet, ili pogledaj nju, jede sve živo, ne gleda uopšte dalje Coca-Cola, da su, a mršava, kaže ništa. Bogi, to ne znači da ti zdravo živiš. Postoje, evo tu i koleginica, postoje hrana, imaš njenu nutritivnu i njenu energetsku vrednost. Ti možeš, evo kako ti kažem, možeš da se ugojiš i na najzdravijoj hrani na svetu, ako unosiš više nego što trošiš. Na ribi mogu da se ugojim. Molim? Na ribi da se ugojim. Kako unosiš više ribe nego što... Ili na brokoli. Pa brokoli mora mnogo da pojedeš da bi se ugojio. Čak brokoli. Ali ribu, naravno, ti ako unosiš veliku količinu ribe, ti možeš se ugojiš. Kako zna ne? Ako unosiš kalorijske. Tvoja kalorijska, eto, tvoj unos kalorija, ono su na godine, pol, starost. Ja mogu ti reći, ja jedem dosta dobro. Ne, ali ti ne bi trebalo da prelaziš negdje oko 2200-300 kalorija. To se vidi, to... Zato što ti nemaš višak, da imaš višak, on je moralo da uzme restrikciju. A to znači da sam ja zdrava? Apsolutno si zdrava, ali se radi o tome, kako da si zdrava? Pa da li ja možda imam višak masti? E, vidi. To je druga stvar koju ste da ti kažem. Možda ja 2000 kalorija, to do dve unesem čipsom. Ne, to je ono što treba da ti kažem. Znači, možda se ugojiš i na najzdravijoj hrani ako unosiš više nego što trošiš, a možda smršaš na najnezdravijoj, ako unosiš manje nego što trošiš. E, to je kalorijska vrednost namirnica. A energetska vrednost namirnica, čega se ta hrana sastoji? Znači, kalorijska, koliko ima kalorije? Pa kad kažemo, čula si vjerovatno mnogo u medijima prazne kalorije. Prazne kalorije, to je znači, uzmeš beli hleb, pa uzmeš pekmez i to jedeš. Isto tako, i to jedeš umereno. To ti je okej. Ali ako to preteruješ, ti se gojiš. Jer te namirnice nemaju nutritivnu vrednost. Nemaju ništa što je dobro. U njima je vrlo malo što je dobro. Što će moj organizam iskoristiti? Naravno, to je samo prost šećer. Većinom je prost šećer koji organizam iskoristi, ono što višak je do maste. E sada, ono što si ti meni rekla, kad ti neko drugara kaže, ili drugarica kaže, ja jedem kogu hoće, vidi kakav sam. Da. To ne znači da on nema, možda imaš, ja sam imao kao, da sam radio kao doktor u hitnoj pomoći, a posle na VMA u šok sobi kao anestezijolog, ja sam imao pacijente koji su ovakvi, a puni holesterola, triglicerida, imaju šećer, imaju... Glada čovjek, a neko je i debeo, a neko je i debeo, ima po 10-15 kg viška, a nema nikakvih problema sa kolesterolom, trigliceridima i tako dalje. Što ne znači da ni jedan ni drugi nisu faktor rizika za mnoge bolesti. Danas imam pregršt dijeta, pregršt načina da se hranite zdravo. Možete čuti sada u poslednje vreme i teoriju, a to smo mogli i od vas da čujemo, i objašnjavali ste nam oko doručka. Nije sad, kažu, najbitniji više doručak, je li tako? Je li bitan ili nije bitan? Za mlade u razvoju svakako je bitan. Da pričamo sada o nama odraslim. Da, ali odrasli ne moraju da jedu ujutru, jer organizam se sam pobrine da ujutru dobijemo energiju, znači možemo za jedno 2 do 3 sata da jedemo. Nije bitno. To je isto individualno. Jel vi doručkujete? Ja ne. Šta radite ujutru? Pijem kafu. Koliko? Jednu. Samo? Da. I pijem vodu, ali imam neki raniji ustavno rečeno ručak, hajde da kažem brenč.
Ovako, vidi, vidi, vidi. Što, na primjer, ti uvek kažeš da je doručak najvažniji. A ja uvek kažem da je doručak najvažniji. Ali tu postoji jedna stvar. Ja kada gostujem ovde na televiziji, kada pričam, ja govorim u proseku. Znači, mi stavljamo jedan prosek. Međutim, postoje individualne stvari, individualne osobe kojima stvarno doručak nikako ne prija. I one ne trebaju doručkuju, jer stvara im mučninu, otiču, kao da stave kamen, šta god stave, kao da stave kamen u želudac. Recimo, kafa na prazan želudac kod mnogih ljudi izaziva isto. Problem kod mene ne. Problem ogroman. Sada mi govorimo, ja kad nešto govorim, uopšteno gledano, u većini slučaja. Ali uopšteno, ne 50% što je uopšteno, to je onda statistika, ako je ispod 50% je statistika. Ja govorim što je za većinu ljudi bolje. Znači, u 80-90% slučajeva je bolje da ti kreneš sa doručkom. To je najvažnija stvar, kada govorimo uopšteno, najvažnija stvar za kako decu u razvoju, tako i za odraslog čoveka. Za jednog radnog čoveka je najbitniji doručak, tačka zarez. E sad da idemo radni šta? Ali se vi savjetujete doručak vaš. Ja mogu svoju diplomu kao doktora medicinskih nauka odmah da predam, ako to medicina i ako to ne kaže. Postoje neka najnovi istraživanja, ali sad neka istraživanja, neki Rus kaže ne treba da se doručkuje. Znaš, nikako doručak, nikako. Ali vi kažete nikako o vašim pacijentima, ili vi preporučujete da se doručkuje? Ja pričam o individualno, znate. Stvar je individualna. Postoji stvarno manji procenat ljudi, 10-15% ljudi koji stvarno ne trebaju doručku. Postoji određeni broj ljudi koji mogu i da jedu 2 sata pred spavanje, koji legnu u 2, a mogu da jedu u 12 uveč. Ali u principu, u 85-90% slučajeva to nije tako. Znači, suština je da doručak apsolutno treba da je, i ti koji ne treba da doručku i kojim stvara mučinu, pa neće on čovjek da radi što mu nije. Dobro, ali da definišemo i za koje vreme, znate. Da, kada ustaneš do 2 sata. Imate ljudi koji se probude, odmah jedu, a imate i oni koji jedu za 2 sata. Ali suština jeste, to se podrazumeva da je doručak kad se probudite pa 2 sata. Da. To je doručak. Da. Ja i ne preporučujem. U periodu od 2 sata. Tako je, tako. Ja i ne preporučujem odmah doručak. Kad se probude, odmah moraju da jedu. Da, ima i to, i toga. Da, da, da. I to je skroz okej. Ja nisam baš za to, kad se probudite odmah da jedete. Moja suština je kada se ti, Bojana, probudiš, da popiješ čašu vode sobne temperature. Ja tebi kao odrasloj osobi preporučujem da popiješ probiotik, jer je naučno dokazano da probiotik podiže imunni sistem, jer naša odbrana organizma je glavno u crevima. Tu su milijarde naših bakterija. Zar to nije uz jelo? Molim? Uz jelo se pije probiotik? Nekada se probudiš pre jela. Popiješ probiotik i čašu vode. Zato što su mi rekli apoteci uz jelo. Ma kako je, zašto uz jelo? Čak i piše u onim nekim, čitala sam majke. Dobro, ja ti govorim šta je, zavisi koju vrstu probiotika piješ. Ja govorim, a što se tiče probiotika, najbolje ga probiš na prazan želudac i to ujutru kad se probudiš čašu ovaj probiotik, jedno 2 meseca piješ probiotik, pa mesec dana ne piješ, pa 2 meseca piješ, pa mesec dana ne piješ. Ali to preporučujem zato što je to podiže imunski sistem. Onda što ja preporučujem ljudima, ja nisam za kafu na prazan želudac, ja sam pre da popiju čaj na prazan želudac i to zeleni čaj, jer je i to ubrza metabolizam 3%. A onda ja ljudima preporučujem, šta da uradite? Ustanite, pa napravite brzu šetnju od 30 minuta. Jer je metabolizam najbrži, a ti si, ako si pravilno legao da spavaš, što znači pravilno legao da spavaš? Legao si u 10-11 i nisi pred spavanja pojao veliku količinu ugljenih hidrata, prostih šećera i tako dalje. I ti kad se probudiš, tebi organizam, jer ti znaš dok spavaš da možda potrošiš čokoladu. Pa kako, dušo? Radi metabolizam. Metabolizam, ako imaš brz metabolizam, ti možda potrošiš čokoladu. Dobro, ja ni ne jedem. Koliko imaš kilograma? 55-6. Evo, 55-6 kilograma. Ajde da kažemo, da zaokružimo ljudima da je bilo jasno 60. Ajde da stavimo 60. Nema 60. Nemojte da zapamte 60. Bojana, ja sam tebe pitao slučajno, ne Bojana, nego osoba koja ima 60 kilograma. Mlada osoba kao što je Bojana, fizički je aktivna. Jel vi znate da ona troši 0,5 do 1 kalorije na sat za bazalni metabolizam? Da, pa mora. Bazalni metabolizam je količina energije koju organizam troši za osnovne životne funkcije. Mi ne bi mogli da živimo ako ne trošimo energiju. Mi kad spavamo... Da ležite i da trepćete, samo vi ćete potrošiti 1200 kalorije. I radi se o tome, ti samo ovako ležiš i ništa ne radiš i trošiš kaloriju na sat, ta osoba 60 kg. Što znači da ona, ako spava 8 sati, što bi trebalo 6 do 8 sati, ako ima 60 kg, na sat potroši
60 kalorija. Eli jedna kalorija puta 60 kilograma. Mnogo si mi matematike sad. Pa kako znači, ja imam 60 kilograma. Imaš 60 kilograma, je li tako? Da. Hipotetički. Na primjer. Nemaš, imaš 50, a u 50. Razumeš, da kažemo 60 kilograma osoba. Pa ne bi volao ni 50. Dobro dušo. 60 kilograma ima osoba, neka osoba ima 60 kilograma. I kada spava, pošto je ko troši jednu kaloriju na sat po kilogramu. Dobro. Jedna kalorija na sat po kilogramu za rad srca, za disanje, za treptanje, za rad žlezda. Znači, ako spavam 6 sat. Ne, ako spavaš sat vremena, ti koliko potrošiš? 60 kalorija, je tako? Dobro, da. Kalorija na sat po kilogramu, 60 kilograma, 60 kalorija. Spavaš 8 sati, 6 puta 8, 48. To je 480 kalorija. To je jedna čokolada. Ti spavaš i potrošiš čokoladu. Sad sam to razumela. A ako legneš da spavaš, a pre spavanja uneseš više kalorija nego što ti je potrebno, obično jedu, ne znam, čipseve, piju gazirana pića, pa čokolade, pa legnu da spavaju, i onda se dešava sledeća stvar. Organizam, ti si unao mnogo više i unosi si 1000. I onda organizam tih 500 potroši za taj bazalni metabolizam, tih 480, ali ovo ostalo gde pošalje? U mast. I zato je bitno šta jedemo. Ajde, ne pričam samo ja. Spavali smo i probudili smo se. Branka, vi popijete kafu. Da. Šta nama, kakve benefiti nam onda ne uzimamo ako sada, da ne pričamo osobom kojima kafa na prazan želudac smeta? Rekli smo da ne smeta svima. Smeta, to ne treba. Pošto je prvo i osnovno je popiti vodu. Ovo što je Saša rekao. Mi noću potrošimo i naravno tečnost, tako da je voda osnovna i aktiviramo. To uradim. I ja isto pijem kafu dok ne prođe emisija, ja ne jedem dok se ne završi. Ali to je stvarno individualno. Onaj kome smeta ne treba da pije kafu, nek popije čaj. Dobro, pije. Ne verujem da iko pije kome ne prije. Ali moram da vam kažem, ja sad u ovim godinama počela sam pijem filter kafu, to je blaža kafa. Dobro. Tako da, to je kao čaj. Ali zašto je dobra kafa ujutru? Na prazan stomak. Kafa, ne na prazan, ja isto popijem čašu vode. Dobro, to onda, znači, mislila kad kažem prazan stomak, mislim niste jeli. Ne. Znači, popijem čašu vode, ta voda, znači, prođe, aktivira metabolizam i onda, znači, popijem tu kafu. Da, polako. Ali, kažem, opet, onaj kome ne prija, ne treba da pije. Ali kafa meni čini dobro jer me aktivira. Drugo da vam kažem, to je navika. Imam mnogo godina, imam 70 godina, meni je to navika. I sad mnoge stvari mi ponavljamo ritualno i kao navika. Ne znači baš da je sve dobro, ali treba da se trudimo da isključimo ono što ne treba. Tako da meni i dalje prija kafa i ja i dalje to prija. Dobro, i nije sad da moraju svi da izbace kome prija. Kome prija kafa? Jel jedete vi, jel pržite, pečete na masti? Jel koristite mast? Ne. Ne, ako pitate moju ishranu... Da, i preporučujete? Ne, ja samo stavljam maslinovo ulje preko toga. A kako maslinovo ulje kad spremate, kad termički obrađujete hranu? Ne, ja imam posebnu tehniku spremanja, to učim i moje klijente. Znači, umjesto vrele ključale masti, to je ključala voda. Zato što će u hrono ishrani, recimo, ćete pročitati da ispržiš jaje na masti, zato što mast se nekako razgrađuje i evo, kad ti ostane fleka od masti, nju skineš, ali kad ti ostane od ulja, to ne može da se skine. Ali morate da prihvatite ovako, znači sve ti pravci u ishrani, evo i Saša je pričao tamo o zoni, tu su Amerikanci davno tu zonu aktivirali, to je za sportiste. Ne, o svojoj zoni ću raditi. Moram da vam kažem, to vam je kao muzika. Znači, mi kad imamo razne ponude dijete ili jedemo ugljene hidrate ili ne jedemo, ili jedemo masnoću ili ne jedemo, to mi je kao muzika, nešto volite ili ne volite. A potpuno je drugačije kada vi ishranu prilagodite sebi. Dobro, a dakle mast... A htjela sam direktno pitaš da li mast, da li ne. Pa vidi ovako, samo da završim ono što... Meni je bitno da završim samo kada se probaš čaša vode, pa onda popiješ olju zajedno čaja, jer ubrzava metabolizam 3%, antioksidant je i mnogo bolje čaj nego kafa, jer kafa nije dobra na prazan želudac zbog mase stvari. A sad individualne stvari, pa neko... Nije prazan želudac, kada rekla je Branka kafa, popiješ vodu. Popiješ vodu koja prođe odmah. Prođe voda odmah, voda prođe. To imaju zabludu. Znate, kao popijem vodu pa mi voda sloji, pa smanjuje želudac, smanjuje banje hrane. Automatski prođe odmah voda. Pa jesam, osjećaš se sitije kad popiješ vodu. Nego se radi o tome da nije, ne bi trebalo, ja ljudima govorim, ima milion stvari zašto nije dobro. Nagrida želudac, želudačna kiselina se stvara od kafe još veća. Ako nema želudačnu kiselinu? Ako.
Pa dobro, ko nema želudac, ali on se mora da pije kafu. Ali to je manji broj protiv, ja govorim za većinu ljudi. Kaže. Za većinu ljudi nije dobro da piju kafu. Ali onaj ko osjeća da mu prija može da popije, nije problem. Naravno, koleginice, ja ništa ne govorim. Ja govorim ljudima da je šta je bolje, a šta je lošije. Definitivno mnogo bolje popiti šolju čaja. Razumeš me? Zelenog čaja koji je stimul, isto kao kafa, kao što kafa ima kofein. Pa vidite da nije isto, Boga mi, kad zamiriše kafa. Kafa ima kofein, čaj ima teofilin. Te su stimulaci centralnog sistema. Naučno je dokazano i da kofein i da teofilin iz čaja bilo koga, ko voli da pije kafu, da mu kažeš sad da ćeš čaj, isto ti je ili kafu, ti kaže, ma kakav čaj. E, dušo, nemam ništa protiv da neko popije kafu ako mu ne smeti. Zamislite Italijana ujutru da ne popije kafu. Pa ne. Pare, ali čekajte, jedan sad da vam kažem. Nemam ništa protiv da neko pije kafu ako mu ne smeti. Ja samo kao doktor kažem šta je bolje. Bolje... Ali ljudi moraju da slušaju svoj organizam, znate? Pa to sam... Tačno će da osjeti da mu prije ili ne. To sam ja rekao. To sam ja i rekao. Ne, znam da ste rekli, nego kažem. Ako neko je naviknut i ako ne može bez kafe, pa pazite, najgora kombinacija koju čovjek sebi može da uradi da popije kafu, da popuši 3 cigarete. A kafa i rakija? To je užas živi, molim. A kafa i rakija? Isto. Zašto je tu rakiju na prazno? No, te koliko njih ne mogu da započu kafu i rakiju mi ne razdvaja. Zato što je to običaj, slušaj, to je običaj u srpskom narodu. Da. Znači, nije, apsolutno nije dobro. E, sada, a ako nekom ne smete, ako je tako naviko, pa nek živi tako, jer suština zdravog života... Evo, kolega, snimatelj je za bezek. Evo, jer suština zdravog... Za kafu i rakiju. 100 godina žive, doktor. 100 godina. Apsolutno nemam ništa da vam kažem stvar. 100 godina žive doktori svako jutro kafa i rakiju. Snimite ga, snimite ga. I moje kolege su preporučivali ljudima, recimo ranije ljudima koje na terapiji, onkološki pacijenti koji su na zračenju, hemoterapiju, obavezno po jedna rakijica dnevno, od domaće rakije dnevno da se popije. Ali sad radimo druge stvari. Pričamo o nečemu što je... Pa pričali smo o tome šta je u narodu. Pa kafa, pa rakija, pa sve ono što... Vidi, suština je u tome da neko krene jednom rakijom i onda ako je zavistan od te rakije svaki dan, bez obzira što pije jednu rakiju dnevno, ako je zavistan, ako ne može da živi bez nje, ako pravi haos u porodici na poslu bez te rakije... Pa dobro, to je alkoholičar, sad o tome ne pričamo. Apsolutno, a kako postoji alkoholičar... Pa jesu li alkoholičari ti koji piju ujutru uz kafu rakiju? Ne mora da znači, neki jesu, neki nisu. Ali mogu da postanu? Pa naravno, ako ti svaki dan piješ pomalo rakijice, pa šta je ovo moje detinjstvo, rođen u Požecu, odrastao tamo u Garašima, u Aranđelovcu, baka me budila. Pa neko će da ti kaže bolje popiješ rakijicu nego bezedin. Znaš kako me baka budila, kako su na spavanje, svi po kašićicu rakijice pred sam. Pa čekaj, pa kako to, pa ne razumem. Znači, pustiti i običaje, pustiti to praznoverje i te stvari. Mi govorimo nečemu šta je dobro, šta nije dobro. Apsolutno nemam ništa protiv da neko popije kafu jutarnju uz ove, kako se zove, ako to njega čini zadovoljnim, srećnim, i ako mu ne smeta. Apsolutno nemam ništa protiv. Najveći sam protiv cigareta koje postoje na ovom svetu. Ali ako nekome život bez te cigarete jutarnje i bez te kafe totalno se menja, možda zapali bre tu cigaretu i popi kafu, ajde ćao, neću da pričam dalje, nema šta da te ubeđujem, to je tvoj život. Da li je to zdravo? Totalno nije. Da li ćeš tako moći da živiš i 200 godina? Pa moćeš. Otko znam, možda ti smanji stres. Možda i ta kafa i ta cigareta smanjuje stres. Pa ja znam ljudi koji pije i puše pa imaju i 90 i doživaju sve. Ama slušaj, pa ja i znam ljude koji treniraju koji ja pomru u 40, ja sam ja imao prošle godine. Znači nema to i u 50. Znači nema to, ja ti govorim u proseku šta je bitno. Bitno je da čovjek povede računa o ishrani i bitno je da povede računa o fizičkoj aktivnosti. Branka, kafa s mlekom. Ja ne preporučujem kafu s mlekom. Jako dugo se vari. I može da zameni obrok, recimo, nekome. Znate, ono, napravi neskafu sa mlekom. Može da zameni prvi da bude, ajde, taj jutarnji obrok. Ali ne preporučujem je se dugo vari i zaista pravi problem. Nismo rekli da ćemo baš da pričamo samo o kafi, ali mi je važno zato što baš je to rasprostranjeno. To je ritual koji je prosto kuvanje kafe. Nema ništa protiv kafe, nema. Meni je kafa uvijek posle doručka. Naravno, treba da razine. Meni je kafa uvijek posle doručka. Ako želite jednu ili dve kafe dnevno, koja nema previše kofeina u sebi, znači to je ono da bude osrednja kafa, jedno od dve kafe ima,
dosta pozitivnih efekata na naše zdravlje. Da, ali i onaj antioksidant. Antioksidant, mene kafa je... Skandinavci su radili, oni jako mnogo piju kafu. Pričamo o Turskoj. I Japanci su radili, ja ne znam da li znate, oni piju čaj, radili su kafa i jak antioksidant. Znači ima 50%, preko 50%. I stimulan centralnog nervnog sistema i ubrzava metabolizam. Znači ona je zdrava. Samo je pitanje koja vrsta kafe, znači ne pričamo o tržištu. A pričamo, ajde, je li Turska kafa u redu? Ali, ne, bolje vam je filter ili espresso. Kad vodena para prolazi kroz kafu, znači onda je manje štetna. Još jedna stvar, kafu ubrzava i proces mršavljanja i sve. Znači, nije to sporno da je kafa dobra, ali se radi o tome koliko kafe, mada mnogi ljudi osporavaju, ne kafa, nikako kafa. Pa jeste i vaša struka, da kažeš, isto kao sad kad govorimo o vakcinama i pandemiji se sukobljava, svi imaju neka svoja istraživanja. Znate kako, ja uvek kažem, treba biti umeren. Znači, uvek biti umeren i u jelu, i u piću, i u kafi, i u spavu. Razumete? Znači, umerenost, jer to čovjek može da osjeti. Ne mogu ja sa 70 i ja sa 50 da jedem u isto, ali tako? Da. Znači, moramo da menjamo i sa godinama i sa... Hajde, pošto su krenula deca u školu, evo, krenula su i online, vraćaju se polako kućama, nažalost, ali htjela sam da se dotaknem samo za kraj te užine i te ishrane po školama. Šta deca treba da jedu? Najlakše je dati novac pa kupi šta ima pekara. Pa vidite, kažem, svako četvrto dete u Srbiji ima više kilograma. 17% dece u Srbiji je gojeno. Pa šta je to? A u inostranstvu još više. Pa radi se o tome da... Roditelji ne kuvaju? Pa ne, roditelji, šta god da radiš, ti Bojana, ti nemaš uticaja zato što je tu škola, tu je sredina, tu je televizija, tu je non-stop Instagram, Face, TikTok je pokazuje non-stop neke proste šećere i ta prehrambena industrija je takva da ti kad uhvatiš taj šećer pa ti sjede ponovo. To mi je od kukuruza, znači šećer koji u stvari ne diže momentarnu glukozu i onda možete da pijete i da jedete koliko hoćete. To mi je u kola pićima. To je vrlo jeftin zaslađivač. I to u stvari stvara tu masnoću. Zaista kod mene sa deca dolaze sa 10-12 godina. A zašto se promenilo od... Evo, promenila se mama. Vaša mama je vama savjetovala jabuku. A sad mame daju pare i deca odu da kupe. A zašto se mama promenila? Jer mama sada radi, pre je radila od 7 do 3, na primjer. A sada mama radi od 10 do 6, na primjer. I jesu to, Saša, upravo, uticaj televizije, znači uticaj tih društvenih mreža. I na kraju ono što je najgore, znate kako, deca se povedu, jedan krene i onda svi krenu stvore neku lošu naviku. Ja sam imala decu koja su morala zbog zdravlja da promene način ishrane. I bio je taj problem. Kako u školi? Da mu se deca ne smeju. Razumete? Da, evo ti on sad izvadio jabuku da jede svi čips, čokoladice. Ma idu u desne. I znate kako smo to rešili? Imate i na internetu, imate na YouTube-u, u Japanu nose deca one lepe kutije, pa se to pakuje, pa mame pakuju. Da, to bude zanimljivo. I mogu vam reći da moj rad sa tom decom uvek na kraju ispadne da celo deljenje počne njih da kopira. Aha. Tako da, deca su povodljiva, ali možemo i na drugi način da ih usmerimo. Šta tvoji jedu? Pa i moji klinici, spremamo i užinu, slađa. E, muve me napadaju, brate, vidi. Muve su nas napale danas, ovo je strašno. Samo maša. Radi se tome, spakuje se jabuka za užinu, pa sandvič neki, tako dalje. I to je u početku bilo, ja joj deci ne branim ništa, naravno, mogu da jedu. Dobro, ajde, sandvič je okej, neće niko se smeje zbog sandviča, ali zbog da izvadi samo jabuku da jede. Pa jabuku, pa ovo, pa ima, ali bilo, ali su oni navikli, dele s drugarima, ponesu 4-5, pa podele i njima i tako, znaš, i to je skroz okej. Imaš nešto slatko, imam jabuku. Jedan savjet je roditeljima da ne treba biti strogi, da deci brane totalno sve, ako su deca zdrava. Jel će dobiti kontraefekt? Naravno će dobiti kontraefekt, oni će da kriju. Pa čekajte, mi deci kažemo nisi dobar, ne možeš da jedeš. Ne kažemo. Ali kažemo, ako budeš dobar, dobit ćeš čokoladu ili dobit ćeš, moći ćeš da ideš da jedeš. Da, je suština da deca su navikla i ti ukusi su primamljivi i tako dalje. Ali radi se o tome da najveće, suština je da, evo to recimo u poslednjim školama, sasvim pristojno je tamo onaj klopov u školi, recimo osnovni, gde su mi deca bilo u jednoj i u drugoj. Pristojno, to je nutricionisti rade na tome i tačno dete dobije ono što treba. Ja, to je Saša privatno, a ovo, možda je privatna škola. Ne, državna škola. E,
Ali nije u svim školama isto. Kod mene, ja kad sam bila pekara u školi, bilo se jezivo. Ne, ovdje imaš bre obroke, imaš sve ono što treba. Mada moji nikad nisu to koristili, mi njima spremimo i nosimo, a vidio sam po onom sastavu da je stvarno dobro. Do 4. razreda voćka je u redu. Znači, da se iseče, da deci bude lagano. Oni koji duže ostaju mogu sandvič, neki zdrav sandvič i voće. I onda kad dođu kući, tek jedu kuvano? Znaš što da ne? Da, dobro, je to u redu. Ali onako idu popodne u školu, mogu da jedu pre škole. Oni koji idu pre podne, doručkovali si, pa imaju užinu i voćku i onda to dođu kući ručaju. Ne, zato što mnogi dobijaju novac, pa i kad idu popodne, pa da jedu... Pa dobro, ali kad dobiješ novac, onda se zabio ovim pekarama i ja sam to radio, ne znam, po onom mom Instagramu, od Otofilgud ili ono, TikTok, ono moje zona zdravlja, pija 1 milion pregleda, 2 miliona pregleda. Kad sam rekao, deco, čega se najviše gojite? Tako što za užinu uzmite čips i gazirano piće. U ovom čipsu 100 grama imate 60 grama šećera, u ovom gazirano piću 250 grama imate 30 grama šećera i vi su uneli 50 grama šećera. Evo, doktor, tako dobijate celulit i stomak. Umesto ste pojeli voćku ili da ste pojeli, aj tako, to se kod dece samo i pojeli. A, baš ne razmišljaju. Dobro, tinejdžerke možda o tom celulit i stomaku. Evo sad gledam, evo ja i Branka, koliko nam je ostalo još vode, doduše ja ovu vodu pijem od jutros, znači ništa nisam popila. Da, ja sam trenirao, meni treba voda. Ali evo, pogledajte, Saša popi. Ali je došao sa treninga. Aha, došao. Došao sa treninga da ih hidrio mora da unesem. Mora da unesem tečnost. Sa treninga, ne treba ni pretjerivati s vodom Bojana. Evo, ova čaša ima 250 ml. Evo, jedan primjer koliko, evo, jedan savjet koliko treba da unosite vode dnevno. 4 čaše. Ma ne, ovo ima 250 ml. Vidite ovako. Koliko tečnosti unosimo zavisi od pola, starosti, fizičke aktivnosti, zdravstvenog stanja, nadmorske visine, koji živimo i tako dalje. Ali evo najjednostavnije. Vi trebate toliko čaša dnevno donesete kad vašu kilažu. Evo, Bojan ima 55 kg i tih 55 podelite sa 8. Znači, sa 8. Znači, 8 puta 7 je 56. Ti stao neku matematiku. A to ti je najlakše. Evo. 8 puta 7 je 56. Ona treba da unese 7 čaša vode od 250 ml. Ćao. Dobro, ali ako ja recimo jedem mnogo povrća, Saša, ja jedem mnogo povrća, povrće ima tečnosti. Dobro, ali ja vam govorim u proseku. Zato kažem, nemojte ni da se vezujete, toliko moram vode da popijem ili ovoliko. Ali pite stalno vodu, ljudi treba da piju vodu, znate da uopšte ne piju. Ali govorim u proseku, ja govorim nešto što je u proseku. Kilaža podeljena sa brojem 8. Ali tečnost je i kafa, i čaj, i čaj, i voda. I u voću i u povrću. Ali vidite, da vam kažem stvar. Coca-Cola nije piće, ona jeste tečnost, ali to je smrt. Ali kafa nije tečnost koja se računa i čaj, recimo zeleni čaj. To mora da znate, evo gledalci, da znate. To nije tečnost koja se računa. Ta kafa i čaj... Zato što kafa dehidrira. Taj kafa ili zeleni čaj ili crni čaj vam oduzima tečnost. I kad popijete kafu, onda morate čašu vode da popijete. I tako se i služi kafa. I kad popijete zeleni čaj, odmah čašu vode. Kad se služi kafa, donesu vam vodu. Zašto? Pa kafa je diuretik. Znači, obavezno onaj ko pije kafu mora da popije čašu vode, mislim, to je pravilo. Ja sam žedna i posle ceđine. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu i drago mi je da smo baš popričali o ovim navikama koje su nekako u našoj kulturi. Hvala vam.